Koliko ti je ovaj paradajz? Ovaj 350, ovaj sitni 300, rašao. Uzet ću ovaj. Voli. Imaš neku moćnu kesu? Ovo mi deluje je kima. Evo. Mislim za... Evo bi što. I ovo je naše, evo abuča. Šta bude? Evo mu komu brani, pobogu. Još nešto ruša? Ne. 420. Koliko su jagode? 350. 350. Imate ovdje do po 200. Izvolite. Koliko je jagoda? 350 i 300, šefe. Aha. Domaća jagoda. Izvolite. Koliko su paprike? Paprike su 40. 40? Da. Krompirići koliko su? 200 dinara. 200 dinara. Okay. 350, je li tako? Jeste, već. Bude probaj svoj tekstil. Uzmi bire, probaj domaću jagodu u pitanju. Imaš i tu sitniju, tamo je 300 dinara. Ona reka daš u sorta, nego ne znam, da sam brani si. 190 dinara. Imam tu šovu. Sutra u 6 sati na pijacu.
se sela. Pa dajte brat. Pa ja ne mogu dajte. Zlote, gospodine, zlote, 200 dinara, 200 dinara. U 50 i 200, u kubu. Da.